Veliki pozdrav svima, danas želim da pričam s vama o tome zašto ja snimam videa. Dosta vas mi je postavilo to pitanje i evo, nije na odmet da vam odgovorim na to. Prva stvar koju želim da znate je ta da snimam možda nekih godinu i mesec dana. Kada sam počinjao da snimam, to jest pre nego što sam počeo da snimam, imao sam tu zamisao da podelim sa ljudima neka svoja iskustva, nešto što sam ja prošao i znam da je meni pomoglo i iz razloga da pomognem i vama. Već pa sigurno nekih 3 godine organizujem raznorazna predavanja i seminare iz tema ličnog rasta i razvoja, na kojima nisam samo bio predavač ja, već drugi ljudi koji su zaista eksperti u raznoraznim oblastima. Sada, svi znate da smo mi jednostavno više od ovoga šta vi vidite, ovo fizičko. Zato trebamo zaista da radimo na svom umu, na svom duhu. Te tako sam zaista se uvijek trudio da ne samo studentima, kroz svoju studentsku asocijaciju, pružim već i ostalim građanima, da pružim nešto što ne mogu da vide, čuju i nauče, na primjer kroz srednju školu, fakultet, osnovnu školu, kako god. A to je neformalno obrazovanje. Ovo je vid edukacije. Zato što dosta ljudi meša, eto i to želim da zapovedam, dosta ljudi meša i kažu, Viktor, motivator, ok, mogu ja da motivišem, nije to problem. Ali, ljudi koji dolaze na seminare, radionice i kroz video mogu da znaju da ovdje se ne radi samo o motivaciji, ovdje pričam mnogo veće. Ja ne želim samo vas da inspirišem, ja želim vas da naučim raznoraznim tehnikama, isto kao što i drugi ljudi koji se bave sličnim stvarima. Kada sam ja počinjao da snimam, zaista nije bilo ovoliko puno kanala i ovoliko divnih ljudi koji snimaju. Sada neko snima možda neke teme koje se prepliču sa mojim temama iz videa, neko snima nešto skroz različito, ali se tiče prosperiteta. Danas jedini problem je taj što imamo previše informacije i što previše ljudi shvata zdravo za gotovo sve ovo. Kada nekoga edukujete i kada nekome se obraćate, ja se nikada nisam niti obraćao, niti pričao nešto što ja prvo nisam prošao. A danas dosta ljudi to radi iz razloga, možda žele slavu, možda žele novac, kako god. Meni to zaista nisu bili neki parametri koji su mi bili vredni, da ja zbog toga krenem da radim sve ovo. Poenta je bila jednostavna, da podelim poruku koju i ovako volim da podelim s ljudima uživo, ali preko videa zaista to može da vidi ceo svet. Neki ljudi ne mogu da dođu na predavanje koje ja organizujem ili koje ja držim, ali mogu da pogledaju video. Te tako zaista tada kada sam kretao, imao sam to za cilj. Kako je vreme prolazilo, učio sam dosta toga ja. Vidio sam šta ljudi možda vole, šta ne vole, šta ljudima smeta. I uopšte nije problem da se nekome ne sviđaju moja videa. Možda će se sviđati nečija videa, a ta možda osoba snima videa koje su slična mojim. I to je skroz ok. I uopšte nemam problem sa time kada ljudi meni napišu poruku, ova osoba te kopira ili radi isto to kao i ti. To je prelepo. Ne može mene niko da iskopira, ne mogu ja nikog da iskopiram. Jednostavno, mi možemo da radimo istu stvar, ali uvek, zapamtite, uvek će svako raditi na svoj način. Uvek kroz sve ove godine sam se trudio da prenesem nešto što sam ja prošao, nešto što ja znam da funkcioniše i da pomaže, ali zapamtite jedno, nešto što je meni pomoglo ne mora da znači da će vama pomoći. Kada bi uzeli sad najbolju dijetu na svetu, koja je skrojena možda po nekim parametrima koji odgovaraju određenoj osobi, to ne znači da će osobi B odgovarati ta dijeta kao osobi A. Te tako sve što čujete, sve što vidite, moj vam je savjet da primenite i vidite da li funkcioniše. Ali nemojte da shvatite zdravo za gotovo, da probate samo jedanput, na primjer, tapkanje i kažete, ovo ne funkcioniše. Jednostavno morate biti uporni, morate jednostavno vidjeti da li ste dali sve od sebe. Da li sada pričamo o zahvalnosti, vizualizaciji, meditaciji, o čemu god želite da pričamo, nije problem. Bitno je da zaista vi uradite nešto po tom pitanju. Od koga ćete da slušate i učite? Zaista, to je na vama. Nekome odgovara moj glas, nekome ne odgovara. Ljudi koji mene možda kritikuju ili ne podržavaju, a takvih je bilo i uvijek će biti, to je skroz normalno, pa najpoznatija možda osoba na svetu, ne znam sad, u bilo kojoj oblasti, iz politike, iz show biznisa, iz čega god. Uvijek ima i one koji je podržavaju i oni koji jednostavno je ne podržavaju. Te tako ohrabrujem vas koji možda tek počinjete snimanje i još se niste pronašli u nekim temama o čemu biste snimali i možda imate više hejtera, da tako nazovem. Mada to nisu hejteri, to su ljudi koji jednostavno ne dali iste mišljenja kao mi, to je njihovo pravo. Ja zaista poštujem te ljudi. Uopšte nemam nijedan razlog da mrzim bilo koga, čak i kada napiše
možda neki komentar da je ovo glupost, da je ovo zajebancija, da je ovo mlaćenje prazne slame, kako god. Vi ako znate šta želite, ja želim da pomognem ljudima. Vi radite to. Ako delimo istu misiju, imamo sličan san, jer uopšte nema problem da vi zaista snimite isto šta sam ja možda snimio. Ali, apsolutno. To je tako razlog za dalje snimanje, kada je prošlo neko vreme, je to zato što dosta ljudi su se javili i uvek izražavali jednostavno zadovoljstvo. Ako su bili na predavanjima, želi su još predavanja. Ako su videli video, želi su još video. A meni je YouTube donao dosta toga. Ne mislim sada na moj kanal, već YouTube kao YouTube. Vi na YouTube možete da nađete bilo šta. Od toga kako se možda kisali krastavci, sada sam dao banalan primjer, do toga kako da otvorite kompjuter i očistite prašinu sa kulera. Sada, nije bitno iz koje oblasti, ali YouTube je predivno mesto. Ali trebate pametno da ga koristite. Trebate da znate da ne gomilate samo znanje, već šta je bitno. Da jednostavno, kada nešto vidite, po vama pametno, nekoj osobi možda to nije pametno, ali kada nešto vidite, vi to primenite. Nemojte samo da sada sednete i da odgledate 15 motivacionih videa ili edukativnih, kako god želite, i to je to. Vi danas mislite, danas sam napredovao. Ako ne primenite ni iz jednog videa ništa, vi niste napredovali ni u čemu. Samo ste popunili jedan deo svoje neke memorije, nekom informacijom koju ne koristite. I onda je zaista bitno da primenite. Zbog toga se trudim da ljudima objasnim da priča oko zakona privlačenja, oko vizualizacije, afirmacije, tapkanja, čega god želite, ovih oblasti za koje se mi ovako, ajde da kažem, ovakav vid kanala kao što je moj, veže prvenstveno, shvatite da je poenta u tome da vi radite. Ne samo da vi slušate, čujete, vidite, već da radite. Zbog toga je jedno kada vi gledate video, a jedno kada dođete na moje predavanje ili seminar, kako god, skroz je drugi osjećaj. Skroz je jednostavno drugi doživljaj. Kada vi čujete i vi vidite neko ko sedi pored vas i kaže svoje iskustvo, meni je to poboljšalo to i to. Ja zaista imam bezbroj poruka gde mi ljudi zaista pišu svoje iskustvo. I ja to mogu sve da objavim, ali nije isto kada vi pročitate nešto i mislite da je možda fabrikovana poruka ili kako god, i kada vi zaista dođete na seminar, upoznate ljudi, kada vam neko ispriča svoje iskustvo. Zbog toga vas ohrabrujem da idete, posećujete takva mesta. Ponavljam, ne morate vi da dolazite na moje isključivo predavanje, moje seminare, već jednostavno od onoga ko se vama dopada, ko jednostavno vama prija, ko vama daje zaista korisne savete. Morate da shvatite isto jednu stvar, da to što možda veliki broj ljudi nešto voli, neku osobu, na primjer, voli, ili nekog učitelja, kako god hoćete, želite, ne mora da znači da je on najbolji za vas. Na primjer, možete da vidite da vi volite neku pesmu od nekog benda koji nije toliko popularan, a neka druga osoba čuje tu pesmu od tog istog benda i kaže gluposti. A vama možda budi najbolje emocije, vi se možda najbolje osjećate kada slušate tu vrstu muzike. Sada pravim paralelu, ali jednostavno je stvarno tako. Morate da, znači, uvek vidite šta želite. A kada znate šta želite, ja želim da edukujem, ja želim da prenesem znanje, ja želim zaista da ove teme dobiju veći medijski prostor. Dosta ljudi me pita, pa zbog čega se ti trudiš, niti tu imaš neke velike zarade, niti si nešto postigao. Ljudi, jedno je kako drugi ljudi vide vas i to šta vi želite. Meni nije imperativ. Meni nije suštinski bitno da ja sada zarađujem na YouTube-u i da su moji videi gledani u hiljadama, milionima i ostalo. Ko hoće i ko treba, on će da pogleda video. Da li moj, da li nečiji drugi, nije bitno. Bitno je da taj čovjek nešto nauči novo i primeni novo. Zato što nova znanja su tu. To jest, to nisu nova znanja. Ta znanja su tu. Samo jednostavno mi smo, da li zbog sredine, da li zbog nekih drugih okolnosti, jednostavno odbijali godinama da primimo ta neka znanja. Ali sada kada nema jednostavno ograničenja, zato što vi sada zaista, vi sada možete da uzmete kao ja kameru i snimite bilo šta i da okačite na YouTube. Šta god vam pada na pamet, ako hoćete neku revoluciju da pokrenete, vi možete to da uradite preko YouTube. Ako želite bilo šta da postignete neki efekat kod ljudi,
znajte jedno, ako je vaša namjera samo vaš lični prosperitet i samo želite da lično vi izvučete korist iz nečega, pre ili kasnije će ljudi to osjetiti i pre ili kasnije ćete vi propasti. Zato što vi trebate da radite na sebi, ali nema razloga da se vi bojite i da sakrivate neke informacije koje su zaista vama pomogle od drugih ljudi. To naravno ne znači da sada svako živi treba da snima. Neko može vama to da prenese usmeno, neko voli na ovaj način, neko voli na onaj način. To su ljudi znaju mnogo toga, ali nikad neće pasti na pamet da naprave možda YouTube kanal. Meni je zaista smisao ceo poprimilo sve ovo kada sam krenuo da snimam, već posle prvog videa, kada sam video da na moj prvi video je toliko ljudi reagovalo, što mojih prijatelja, što nepoznatih ljudi, koje nikada u životu nisam video, iz celog sveta, kada su pozitivno reagovali na video, kada su me ohrabrili i dali mi podršku da nastavim dalje da snimam. Zato što mi je prijelo to što su čuli, zato što su naučili nešto novo, zato što jednostavno morate danas u svetu koji ima previše informacija da filtrirate i hranite svoje telo, svoju dušu, svoj um pozitivnim stvarima. Negativnih ima previše. Negativne možete nađete bilo gde. Možete nađete, otvorite bilo koju novinu, najveći deo i najveća pažnja se poklanja negativnim stvarima. Zbog čega? Da bi vi pomislili strašna stvar. Meni je bolje, super. A nije ni bitno to što ste vi na dnu i niste uopšte zadovoljni životom. Bitno je da je vama bolje od onog tamo koje možda, ne znam ja, nešto loše proživu i to je katastrofa. Razumete šablon? Vama mediji serviraju kako je nekom tamo 1000 puta gore od vas iz razloga da vi se ne pomerite sa vaše tačke. To jest, da se vi ne pitate zbog čega ste vi. A vi ste tu prvenstveno zbog sebe. Zato što ste vi dozvolili, sada ovo možda deluje kao da vam prekusim, ali vi ste dozvolili nekim informacijama da uplivaju u vas. Vi ste dozvolili nekim obrascima da dođu do vašeg mozga, da jednostavno vi njih poprimite. Ali vi imate odgovornost, ne samo prema sebi, već prema vašem društvu, prema vašoj okolini, prema vašoj porodici. I onu najveću odgovornost prema samom sebi, da promenite sebe i budete bolja verzija sebe. Da budete bolji muž, bolji otac, bolja majka, bolja ćerka, bolji prijatelj, bolji kolega. Zato što uvek možete biti bolji. I zbog čega bi vi sebe ograničavali jednostavno da budete nešto osrednje. A znate da možete da budete bolji. Ako možete jedan dan da provedete nasmejan, srećan, ispunjen, zbog čega bi onda sledeći dan bio tmuran, nervozan i loš dan? Tako možemo da okarakterišemo. Zapitajte. Veoma je bitno da znate da je sve u vama. Da vi trebate da napravite prvenstveno mir iznutra. Da biste vi mogli da krenete okolo i da poboljšavate druge ljude. Zbog toga želim da vas ohrabrim da radite šta god mislite da je dobro za vas. Niko ne zna put kojim vi trebate da se krećete i niko vam neće reći. Svako ko vama kaže da morate da uradite to i to. Isključivo samo to i ništa drugo. Znajte da vi morate ipak sebi malo da prilagodite to. Šta god daje, iz koje god oblasti. Tako, malo sam sada proširio temu, krenuli smo od toga zbog čega ja snimam. Eto, želeo sam sa više strana, ajde da tako kažem, da vam objasnim zbog čega ja snimam. I morate da znate da i ja isto napredujem kroz sve ovo. Ako ja gledam kroz celo ovo YouTube iskustvo, dosta ljudi sam upoznao, ne samo virtualno putem dopisivanja, već dosta ljudi koji su videli moje videa, su došli i na moje predavanje, i na moje seminare, ili smo se sreli negde uživo. Jednostavno, nove iskustva, novi ljudi. Ja sam naučio dosta toga. Ja sam zaista video kada nešto primenim kod sebe i onda razmišljam kako bi to izgledalo kada bi to uradilo još možda 5 ljudi. A onda vidim da je to možda uradilo još 1000, još 5000 ljudi. I da imaju izvanredne rezultate. Mojoj sreći zaista i satisfakciji nikad kraja. Zato što sam promenio nešto.
Promenite i vi nešto, ali prvenstveno kod sebe. Dosta toga sam ja morao da prođem i možda ne tako lepih momenta. Da bih jednostavno ja naučio nešto, ispekao, ne zanat, nego jednostavno ispekao to nešto šta me posle navodilo da budem takav kakav sam, da se ponašam tako kao što se ponašam, da pričam tako kao što pričam. Tako da i vi krenete u pustolovinu, koja god da je, krenite, a kada krenete, vidite jednostavno prvo sebe, vidite vi gde ste, jednostavno gde se vi nalazite u cijeloj ovoj priči. Kada osvestite to gde ste sad, lako ćete vi doći tamo gde želite, ali budite svesni sadašnjeg trenutka. Preuzmite odgovornost za sebe. Zapamtite da niko vama neće da pomogne više nego vi sami sebi. I da niko neće vas više da zezne, hajde da iskoristim taj izraz, osim vas. Vi upravljate. To je najbitnije svojim životom. Vi, samo vi, niko drugi. Svi ljudi, i ja, i ovaj video, sve dolazi kao jedno iskustvo, kao jedna lekcija. Ako hoćete vi nešto da naučite i primenite, vi ćete to uraditi. Ako nećete, nikakav problem. Lepota ovoga je da, ako se vama nešto ne sviđa, vi samo jedan klik i mene nema. Ali, zaista, morate da shvatite da uvek težite da budete bolja verzija sebe. Bićete bolji i vama, bićete bolji i okolini. Tako sam ja skupio više nekih razloga zbog čega sam ja krenuo da snimam i zbog čega snimam i dalje. Zato što ako ljudi žele nešto da vide, da čuju, a verujte mi, tek će se narod probuditi. Nema razloga da ne nastavimo ovu predivnu pustolovinu i ovaj predivni put, ne samo mog ličnog razvoja, već vašeg razvoja, razvoja vašeg komšije, vašeg prijatelja, vaše familije. Jednostavno, svi trebamo da uživamo u razvoju. Zato što je, jednostavno, mi kao bića uvek napredujemo. I uvek ćemo napredovati. Ali to samo od nas zavisi. Zato veliki pozdrav od mene. Budite pozitivni. Verujte u sebe. I radite sve što vi mislite da trebate da radite. I uživajte u svakom danu. Ako sada niste srećni, nećete biti srećni kad ispunite neki cilj. Zapamtite to. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih klipova.